Došli na dejt sa Sejom i Jadrom. Mi se tako malo šalimo i dali smo nadimke jedna drugoj. Elim, da napomenem, pričamo samo o našim životima, našim iskustvima, ne ubeđujemo vas da vi to tako trebate, jer mi nismo 100% u pravu. I da se nadovežem na onaj prethodni video. Dakle, mi smo shvatile vremenom i kroz sve te dejtove i kroz iskustvo koje smo prolazile da mi jednostavno uživamo u jutrima, u kafi. Mislim, mi se baš radimo onako pre nego što ćemo ustati kao pijemo sutra zajedno kafu. I onda volimo da odemo u teretanu ako smo u mogućnosti, ako ne normalno radimo. Mislim, gledamo da nam ugodimo što više, a ne drugima. Tako da nekako, baš nekako nam je trebalo to vreme, meni kroz 2 godine i kroz 3, da shvatimo šta mi to negde želimo, koja je to neka osnova, pa posle možemo lako da se nadograđujemo i menjamo. I shvatile smo da nam je veoma bitno da se taj neki naš lifestyle i nešto u čemu mi uživamo, šta mi volimo da radimo na svakodnevnom nivou, u većini, znači nekih 80-90% poklapa sa lifestyle-om našeg partnera. Što je normalno, ne mora sve da bude. Naravno, svako ima svoje vreme kad želi da radi nešto i čemu da se posveti, ali opet da su te neke stvari zajedničke, da uživamo u tome što je više moguće. Svako će uvijek imati neki svoj hobi kojem želi da se posveti, ali ta osnova je veoma bitna. I nas smo jako različite, ali opet imaju te neke stvari u kojima obe uživamo. Naprimer, što se nekog lifestyle-a ovde tiče, ovo je grad koji je, gde ljudi jako vole puno da se socijalizuju, kreću i sve, i nekada možda ako nisu toliko mogućnosti da se socijalizuju s drugim ljudima, oni vole da se druže sa svojim kućnim ljubimcima. Što je meni divno, znači oni jednostavno njih možda i tretiraju kao najbolje prijatelje, i psi jesu verne životinje, najčešće govorimo o psima kao kućnim ljubimcima jer su ovde oni najviše zastupljeni. Gde negde to u nekim slučajevima može biti možda malo i previše da se posvećuju njima i da na neki način zapostavljaju neke druge odnose i malo i prijatelji i partnere, gde ja sam neko ko zaista nisam odrasla s kućnim ljubimcem i nisam jednostavno navikla na taj život. I, na primjer, meni jeste to donekle bitno da li taj moj partner ili neko s kim ja počinjem da se dopisujem, viđam, ima kućnog ljubimca i kako se ophodi prema njemu. To je sve nekim u granicama normale, gde zaista on njega tretira kao kućnog ljubimca, ne kao svoje dete, kao neko kome mora da se posveti 100%, tako da neki balans u tome. Slično važi i za generalno lifestyle što se tiče, na primjer, ishrane, gde se, mislim, naravno da je najbolje kad se poklopi da imate neki sličan lifestyle što se ga tiče. Mi obe idemo u teretanu dok su bile otvorene, obe smo fizički aktivne, volimo da pazimo šta jedemo, da se hranimo zdravo, ali naravno volimo i da uživamo u svemu što ovaj život. Nismo isključive, ja bih rekla da su oni previše isključivi u nekim stvarima, ili, opet, neću toliko da generalizujem jer uvek ima onih izuzetaka, čast njima, ali, opet kažem, nekako mislim da su isključivi u nekim stvarima, tipa ja jesam bila isključiva kada sam na dijeti, kada moram da merim kao i ona određene namirnice, ali u ovoj fazi života nisam isključiva, iako bih uvek prednost dala i preferenciju zdravijoj namirnici i jednostavno da pratim neki određeni plan ishrane i to, da imam svoj trening, da se budim rano ujutru, da, ali opet nisam isključiva. Od 7 dana ne moram svaki dan da se budim u 6-7, mogu da ustanem i u 7:30. Ne kasnije propuštati najveći deo dana. Bukvalno, da, baš onako uživam u jutrima i nekako neću da kompromizujem to, i za mene je to red flag, na primer, ako bi se budio kasnije, onda jednostavno, znači, naš lifestyle sam po sebi nije isti, to bi zahtevalo određeno menjanje, a ako si ti srećen takav kakav si, tako kako ti jeste život i ja sam ovako, nema potrebe da nastavljamo nešto dalje. Isto tako važi i sa psima, što je rekla. Mi znamo i da se bojimo pasa, mislim, znam da su me pitali, ona kao, je se bojiš pasa i to, neko da, neko ne, neko je alergičan na dlaku, neko nije, mislim, ali oni ovde
imaju i posebne licence za te pse i stvarno onako to ovde možda i važnije od dece, ono. Jedno istraživanje je pokazalo da ima više pasa u San Francisku nego što ima dece. Tako da, samo da to napomenem. Da, opet kažem, da, mi pričamo samo za ovaj grad, ne znamo kako je negde drugo, nismo imali iskustva, tako da ovo je neko iskustvo u San Francisku. Zato što oni ovaj grad gledaju kao da je samo prolazno. Znači, budite otvoreni za to da ćete možda upoznati, opet kažem, ako dođete ovde, to se meni desilo, upoznam nekog i ta osoba mi kaže kao, znaš šta, ja možda za mesec dana idem odavde. Bože, di ćeš ti? Di spoš? Pa kako, znaš, ono što smo onda došli na dejt, zašto mi daješ šansu da kreiram neka osjećanja prema tebi, ako ćeš da ideš, meni je to ono kao, znaš kao, šta radimo mi? Mi se ne selimo, znači ja sam iz Kikinde jedva otišla za Novi Sad, kad sam otišla za Novi Sad, tu sam rekla idemo, šalim se, onda sam došla ovde, ali opet mislim da mi nekako imamo tu tendenciju da ćemo ostati tu gde smo, ono kao gradimo kuću za narednih 50 godina, unuke, praunuke i od Askurđela nam je ostalo, tako da mi smo baš ono što se toga tiče drugačije, ali budete otvoreni i vi da se selite ako dođete ovde, da ne shvatate sve zdravo za gotovo, da ne shvatate ništa lično, jer oni su ovde dosta slobodni i meni se to baš dopada, iako možda nekad ne prije mom egu ili moje duši, ali ja sam došla ovde, nisu oni došli u Srbiju. Da, i ovaj grad je zaista specifičan što ljudi toliko prave balans između fitnessa, zdravog načina života, a opet je grad koji meni su bili rekli kad sam došla ovde, svaki dan da ideš u neki drugi restoran i probavaš neko drugo jelo, nećeš uspjeti da probaš sva jela i posjetiš sve restorane, što je meni bilo ono kao wow. I ovde je to jednostavno nekima i hobi, oni uvek vole da istražuju nove delove grada, nove restorane, nove kuhinje, ovde je toliko, znači ovde možete naći šta god poželite za nešto što nikad niste čuli i isprobali, i sastojke, i jela, znači sve živo. Ja u Srbiji mislim da više od 2, eventualno 3 kuhinje nisam probala, ono. A ovde Michelin star restaurants prvo nisam znala šta je Michelin star. Ili ove street foods, ili ove i onakve, sve ima. Ja sam mislila na Michelinka, ono gumenom kad mi kažu Michelin. Pa jeste, to je Michelinka. Michelinko je dobio gume od silu isprobavanja hrane po restoranima, dobio šlaupiće. I sad, ne pojma, meni je zanimljivo kako je to sve nekako mind game ovde. Znaš, to su te faze, pa ti upoznaš nekog, oni vole da te dejtove razvuku nekako nedelje do nedelje. Meni je to ono kao, ako sam te videla, imali smo super vreme, ja ti kažem sviđaš mi se, ti mi kažeš sviđaš mi se, ja očekujem sutra poziv, da idemo opet negde, makar u šetnju, ali ne, pa to se vi dopisujete. Pa onda, ajde danas je četvrtak, 17. Lupiću, aj se isplaniramo za četvrtak 27. Pa mile, šta radimo mi 10 dana? Ne, on to tako, da vidimo da li ćeš ostati u ovom životu ili ne, imam takav utisak. Pa ti? Oni to sve nekako vole polako i ja jednostavno to ne mogu da razumem. Zato što meni ako se neko, na primjer, svidi, ja želim tu osobu da vidim što više i što češće i da provodimo vreme zajedno, da radimo stvari, da idemo ovamo tamo. I onda jednostavno, nakon nekog vremena vi vidite da li vi funkcionišete ili ne. A mi bi to da skratimo taj period, da vidimo da vidimo da li funkcionišemo ili ne. Gde sam ja isto bila, na primjer, upoznala momka, sve super, baš smo onako kliknuli, slični nam pogledi na život, super nam je zajedno, videli se par puta, on meni onda kaže, ali on kao, on viđao neku devojku, nije to ništa ozbiljno, ali on se viđa s njom. Da, ovde su baš otvoreni za otvoreno. Baš su otvoreni skroz, znači... Da, kao... Ja to ne razumijem. Da, ja sam imala isto tako da sam otišla na dejt i on mene kao uhvati za ruku i kao mi sad tu postavljamo neka pravila, mislim, kao mi smo open. Šta je open? Šta je open? Pa u fazonu kao... Glavu ću da ti otvorim. Pa da mi kakve smo Srpkinje, oni misle da mi negde krijemo nož. Jedan mi je rekao, otišli smo na dejt
Kažu, gde kriješ nož, kao vi Srbi ste, kao malo. Samo znamo, ili bar nas dve, šta hoćemo i... Ne sve do tančina mi se Da, menjamo, ali tu neku osnovu pa želim da te viđam, majko mu, znaš ono, ne znam, stvarno je... A oni to sve nekako tako polako, pa jednom se vidite, pa onda Nekom ne to morate odgovara, nedelju nekom možda dana. iz Srbije to super odgovara, nama ne. Nama ne, naravno, ponavljam ponovo sve ovo naše neko iskustvo i opet i nas dve smo malo više neko Malo više smo različite, da. Ali to je to, jednostavno imate priliku da čujete i njeno i moje iskustvo. Naprimer, preko tih aplikacija, oni često će napisati kao u čemu uživaju, šta su njima simple pleasures, pa bit će to cycling, surfing, skiing, i onda ti ne znaš što je skiing, nama je to možda eventualno jednom godišnje, ali Ja tako? u životu nisam bila na Dobro, mi nismo, ali smo otvorene da on ide, mi nemamo ništa protiv, jel te? Ali sad ti ne znaš koliko on ozbiljan, jer oni često mogu biti baš intense što se tiče njihovog hobija. Cycling, preće otići na cycling nego da se vidi s tobom. Neko neće, ali uglavnom ako su u nekom hobiju, ako je to kuvanje, ako je to cycling, mislim za nas je kuvanje basic life skill, za njih bi kuvanje bilo ono kao hobi. Uživamo s vremena na vreme, ali poručujemo uglavnom hranu. Tako da, eto, to je nešto što je bilo baš novo za mene. To koliko su intense i passionate kad je neki hobi u pitanju. Da, pa ja sam, na primjer, išla na date, gde mi je bilo super, na primjer, kao prvi date idemo hiking, strava, sve je bilo super, ja volim da šetam po prirodi. A nisam znala šta je hike. Prvo, hike je malo duža šetnja Pa, po prirodi, ja bih rekla. planinarenje bi možda kod nas bilo, mada je malo ne baš toliko kao ja kad kažem planinarenje, mislim sad se neko pentra po nekim stenama, Ne. što rade, nije To je slučajno, climbing. to je da, ali onako neka malo intenzivnije. Može da je propraćeno, na primjer, s kampovanjem, ostanete tu noć, što se ja nisam usuđivala. Ali možete, znači, 3-4 sata, malo idete šetate, penjete se i pričate. Sad znamo šta je hiking i to je meni bilo zanimljivo, kao idemo prvi dan, super, onako ja zaista volim i uživamo i u prirodi i sve. I to nam je bilo čudno, prvi date kao Bilo hiking, nam je. kao šta mi kao da radimo, ne poznajemo osobu, pa kako mi da se ponašamo, kako će se oni ponašati, dok je njima to sve normalno. I jedna stvar je jako važna, što vi manje nešto pravite čudno, to neće uopšte biti više čudno. I onda smo se mi ovdje kao, ajde možete i to. Da, idemo. Ali to je, kažem, jako intens kod njih, znači, ajmo sad svaki put na hiking, što ajmo nekad jednom da idemo negdje drugo, da prošetam bez veze ovako, da sednemo negdje, znači nama je to tako te neke jednostavne stvari, volimo mi to, volimo mi road tripove, što ne znači da idemo svaki vikend negdje. Znači... Da, to je svako kad bi ja napisao kao my life pleasures, kao road trip, coffee, morning, ne znam. U stvari, brate, ja idem na road trip kad me neko pozove jer nemam kola ovde. Tako da, vrlo je važno što se znači te ishrane i nekih životnih preferencija tiče, da mi se moj lifestyle mečuje sa životnim stilom partnera i da nemam ograničenja u ishrani, kao što oni pojedinci imaju i jednostavno to je meni u redu, ja to poštujem, ali meni je vrlo važno da nemam to ograničenja, jer ja volim da jedem, ja stvarno volim da jedem. Već sebe ograničavam u nekim stvarima, ali kad sebi dam oduška, brate, želim da imam oduška, naravno, i želim da uživam s tom osobom, kao što uživam i sa njom. Tako da poštujem, ali biram sebi šta ja želim. A na osnovu svega što smo mi do sada ovde proživjeli i nakupili iskustva, natovarili smo mi puno rančeva i kopera našeg iskustva. Fino mi to. Lepo mi to. Fino, da, baš ono, može knjiga da se napiše. Kao u Super Mario kad idete pa skupljate sve. Tako mi. I onda uđete u zelenu tungu. Naprimjer, evo šta ja mogu da kažem s aplikacije, ja često to brišem pa instaliram i vidim koliko se ja menjam iz faze u fazu od tog nekog dejta do dejta. Naprimjer, vrlo mi je važno sad da napišem da je ta osoba emotionally available, da nema problem sa commitments, da
je otvorena za promene, da je otvorena i za to da ja dolazim iz neke druge kulture, iz neke druge zemlje sa drugačijim uverenjima, ali da sam ih svesna i da želim da ih menjam. Tako da to je meni vrlo važno onako nekako da naglasim. My simple pleasures da su kafa i jutra i šetnje. Naravno, ako može neki road trip, vrh. Onda, šta mi je još važno? Mislim, tamo ima dosta opcija onako da se napiše kako bi te prijatelj opisao. Šta još onako ima kako bi te mama opisala? Moja mama bi me opisala kao svoju, baš svoju. Pozdrav za majke. Da, bukvalno. Ja njima kad isto tako mojima kad pričam kao šta mi se dešava, sa njima to ne rezonira jer kad su se i oni uzeli, kako je to tamo sve i kako je ovde. U moje vreme to tako nije bilo. Nije bilo ni u moje vreme u Srbiji pre 5 godina, tako, ali sad jeste. I jednostavno, kroz život i mi se prilagođavamo onome što nam odgovara, menjamo se opet onoliko koliko nam odgovara. I jednostavno tako idemo kroz život i gradimo. I gradimo i sebe i naše okruženje i jednostavno. I jednostavno prilagođavamo se i kako to oni ovde i ti njihovi taj dating life, koliko se često viđaju, šta. Gde evo, na primjer, ja sam bila na jednom dejtu provela sam 9 sati s momkom, obišli opajali ceo grad, prošetali smo kuda, išli i na hranu, išli i na piće kasnije i sve živo. 9 sati. Možda u stvari tome bio problem. Zato što? Ostali 9 sati umjesto 7 prema Marku Brakoviću i nekim verovatno istraživanjima. Ukoliko ste 7 sati zajedno, prvo lik je car, ukoliko ste 7 sati zajedno, tada imate dovoljno vremena da osvojite ženu. Ja ne znam što on s tom uradio, ne da te osvojio. To je bilo previše, to je onda već krenulo da izbrdo, ne znam, ili on je mene osvojio, to je istina, možda ja nisam njega, pa je tu bio neki problem. Ali posle toga više ništa nije bilo. Mislim, provedete sate, vama niko ništa ne obećava. A druga stvar, moje iskustvo, znači bežite od onog ko vam na prvom dejtu obećava svile i kadife. Da ne kažem kreditne kartice, ali bežite, znači ne možeš ti, ne znaš ti ko sam ja, ne znaš ti koliko sam ja luda ili nisam luda vremenom. Mislim, mili, šta radimo mi? Znaš, sve to lepo i naravno mi svi to volimo da čujemo, ali take it easy, znaš. Oni koliko i sve odugovlače, tako nekad i sve odjednom, ajmo, to je to. Kao šta ja nudim, kao kad se prijavljate za posao, pa kao koje su opcije, sve šta se traži, a na kraju vi se prijavite za taj posao, ne možete da ispunite pola toga. Tako se i oni prijave za nešto sa nama, posebno naravno, ali ne mogu to jednostavno posebno naravno, zato što ovdje nije problem biti u vezi, znači sa 2 osobe. Da, nikako, tako moramo i to da naglasimo. Tako da jednostavno, evo ja ću isto da kažem da je meni davnih dana moja sestričina objasnila moju situaciju gde sam ja bila, to je bilo još u Srbiji i ona je tada imala 9 godina. I bilo je period između neke moje 2 veze, da je ona jedan dan na meni došla i rekla: Teta Nina, pa mogu ja tebi da kažem zašto si ti sama? Rekao, ajde, molim te, vrati mi, prosto niko. Svi su mi tad govorili, jao, ti si previše izbirljiva, ti kažeš previše, ko može s tobom i tako. Mogli su bile u dugim vezama. Gde onda ona meni rekla, pa znaš kako, muškarci se plaše tako uspešnih žena kao što si ti, tako ambicioznih žena koje znaju šta hoće, koje imaju puno samopouzdanja, koje su samouverene. Sam ja ostala u šoku da to čujem od deteta 9 godina. Mi nismo tako zahtevne, ne tražimo svili i kadife, ali... Ali da, jednostavno imamo tu neku takvu energiju i zračimo takvim samopouzdanjem i da smo onako jake žene. A vole oni to, samo sekund, vole oni to, zato što onda oni misle da mogu sa tim da se nose. Mi smo njima, ne znam, nadahnuće, mi smo super pozitivne, nemam pojma ni ja i ti njemu kažeš dobro, okej, jesam, svesna sam, ali šta si ti meni? I ti onda pustiš to tako da ide nedelju dana, gde posle nedelju dana ti njemu kažeš uzmi ili ostavi, gde ih i to privuče,
ali oni jednostavno ne mogu, možda zato što nije pravi, možda oni mogu i ne mogu, opet kažem, ovo je naše iskustvo, nisu mogli, znači sve je to njima super, ali ti zaslužuješ bolje, znate ono, nije do mene, ne, nije do tebe, do mene, da. To je to, u fazonu kao i želim s tobom kao da istražujem nešto više, pa ne istražujemo mi, ili znaš da osjećaš nešto ili ne znaš da osjećaš, znači šta radimo, ne radimo ništa, okej. Volim te, spusti se, sedi da ona iza tebe može da vidi. Vidimo onog iza. Da. Da, oni misle da mogu s nama, njima je to super, njima je to možda nešto novo, uzbudljivo, interesantno, izazovno i onda oni krenu nešto i onda oni shvate, jednostavno muškarci po istoriji od sveta i veka, od pećinskog čovjeka. Od Askurđa. Od Askurđa, još pre Askurđela. Oni vole da su moćni i da jednostavno muškarac je muškarac. I mi to volimo, budi ti moćan. Mi volimo. I moćan. Moćan i moćan. Da bude neko, naravno, tu muškarac je tu njegova uloga da se brine o ženi, da je zaštiti i sve to. I onda oni vole to, njima je to tako izazov i onda oni probaju i onda oni shvate da smo mi zaista zaslužujemo bolje jer smo previše za njih i jednostavno ne mogu s tom našom energijom da se nose. Hvala im, stvarno. Hvala im, jer oni kao što Sara kaže, spuste se, da mi vidimo ko je sledeći. Next, please. I kad nas pitaju ti s aplikacije kao šta tražite ovde, pa šta hoćeš da ti kažem, brate? I'm single, desperate and I need a cucumber. Što se tiče tih tako dopisivanja, ja to volim da prepustim njima nekako, jer ja znam šta hoću, pa onda, brate, ako i ti misliš da želiš to isto, ti ćeš se meni javiti. Jer i ti tako nekako. Pa da, ali evo, na primjer, razlika između nas dve je što se tiče prilaženja muškarcima, gde sam ja nekako u životu prišao muškarcu dosta puta i nemam problem s tim, ne smatram da muškarac mora da priđe. I to je ovdje isto normalno i u neku ruku ja mislim da muškarcima to imponuje naravno, jer zašto na njih da stavimo sad taj teret prilaženja, jednostavno neka zaista situacija gdje devojka može da priđe, tako da na primjer ja uopšte nemam problem s tim, ne znam kakva je situacija sad u Srbiji, da li se nešto promenilo, ali ja jednostavno nemam problem s tim. Što se tog dopisivanja tiče, nemam pojma ni ja kako kome odgovara i kako ko ti si otvorenija za to, ja ne. Ako osjetim baš potrebu da napišem nešto u redu, ne zato što ja idem preko sebe, ne idem preko sebe, ali ja tako, znači ne osjećam. Znate, oni osjećaj tu, jer to je taj osjećaj. A posle, ako smo zaista nešto ozbiljno, pa ima i da te nazovem, ima i da se gledamo preko kamere. Kad smo već gledali preko kamere, i to iskustvo sam imala, da sam imala kao video poziv, date, što je potpuno bilo novo za mene, potpuno, pre nego što ću otići na regularan date, i to je zapravo cool, ne gubiš vreme, gubiš, ne trošiš svoje vreme na nešto što možda i ne želiš, vidiš tu osobu, da li ti se zaista sviđa, da li je kao sa fotografije, bla bla bla. Međutim, mi smo se vidjeli, sve je super i dogovorimo se mi da se vidimo, posle podne neko je bilo, idemo kao samo u šetnju, gde lik je super, taj njegov background, poslovno i to sve, super razmišlja. Našli se mi, nekako od meni deluje sitnije od mene prvo i nisam mogla nekako da ga mečujem sa tim videom. I sedimo mi i znam da je ono preko kamere sam ga videla odavde negde. I mi kao sedimo, a ja kao ovako, kao znaš. Ja sam umirala u sebi i ono kao, jeste, to je on, ali znači mi smo super klikli preko kamere i sve, ali uživo jednostavno nisam ništa ostila. I to je jako dobro ovdje, jer niko te ne obavezuje da ti moraš da budeš s tom osobom ili da moraš da se poljubiš i niko neće shvatiti lično ako ti kažeš ne. Jer zato i služe te aplikacije da imaš ono automatski ne ako jednostavno ne želiš nešto. Tako da, tebi su te aplikacije prvo bile čudne, ali sad... Meni su jako bile čudne te aplikacije, da ja nisam bila pristalica toga i nisam bila neko ko je verovao u to, jer mi je bilo onako kao ono forsiranje da se mi upoznamo sad. Da sam na kraju shvatila da to je jedan od načina poznavanja ljudi ovde, jer
Ljudi imaju svoje živote, imaju svoje poslove, imaju svoje neke aktivnosti i jednostavno nekad se ni ne kreću toliko među drugim ljudima i to je jednostavno način na koji lepo staviš filtere, kao kad kupuješ nešto na Amazonu, eBayu, gde god i jednostavno ti dobiješ ono što si tražio i to jeste jedan od najpopularnijih načina ovde kako postići nekoga, tako da sam na kraju i ja, evo. Nešto što smo isto primetile do sad jeste da devojke ovde neće baš davati adresu, dok mi Srpkinje ili nas dve, ono kao, što ti ne bi dala adresu ako ćeš doći po mene, pa dođi po mene, mislim. To smo i od nekih drugara ovako čuli i to sve. Okej, ako se neko ne osjeća komfortabel u redu, ali ko će trošiti tvoje vreme da te prati ili ne znam nije šta. Da, to ja ne razumijem isto zašto. Ali okej, to je naša neka realnost, naše mišljenje i ako neko ne želi, ne želi. Jer ti ovde ako živiš u nekom kompleksu ili nešto, nema šanse da možeš nešto. Ali okej, ako živiš u nekoj kući, onda i mogu da vidim sens da ne želiš da daješ svoju adresu napravo u nekom sastanku. A opet neko možda te prati. Svako, ovde preko broja telefona možeš sve da nađeš, tako da... To nisam razumela, da isto ja sam bila na dejtu sa likom koji, kao naćemo se tu i tu, okej, ja sam mislila ono kao ajde. Da on meni onda kaže, to je bilo, meni je trebalo, ja sam išla peške, volim da šetam, 20 minuta mi je trebalo tamo, da onda on meni kaže, parkirao sam se jedan blok odatle. Gde ono nekako bi bilo logično i prirodno da je on kao, aj pokupit ćete, to je za naš džentlmenski parkiramo potez. se tamo i tamo pa šetamo onda, pošto smo išli do nekog drugog dela grada. Ne. Da je ono u fazonu pa, ono, jednostavno, ali možda je to baš bilo razlog, nije tražio moju adresu, jednostavno jer... Da, obično na prvom dejtu. Da. Neće, ili ako ti kažeš pa dobro, možeš doći po mene komotno. Stvarno, kao nisam znao, devojke ovde ne daju adrese, eto, to smo možemo se na naći primjer 3 bloka saznali. odavde, ne moram ti reći tačno gdje živim, mislim, ali ono... Upravo, uvek možeš nešto da To je iskombinuješ. nekako taj mali džentlmenski potez koji zaista može mnogo da znači. Onda, na primjer, imala sam da mi neko kaže see you later, što bi u našem bukvalnom prevodu bilo kao vidimo se kasnije, jer meni je ono kao ako sam došla s dejta u 5 posle podne, pa kad kasnije. Međutim, to je njima samo ono kao uzrečica, vidimo se kasnije, što? Može da znači vidimo se sutra, vidimo se za mjesec dana ili se ne vidimo više nikad u životu našem. Eto, to je meni ono kao bilo... Ja sam to prvi put iskusila u kafeteriji gde radim, gde je moj kolega rekao jednoj našoj ušteri kao see you later. Ja kao, kad će doći ponovo po kafu, zatvaramo se za sat vremena i hoće ponovo doći šta. On kao, puno je kao to kod nas, ono kao vidimo se nekad. Da. Meni je to later, vidimo se danas u toku dana, do kraja dana, do ponoći. Ili text you later, Da, nije ni isto, važno, isto. see you ili text you, znači samo da To znate, sve do kraja ne znači držite dana. se za to jer može da bude i ne mora da znači. Onda šta smo još imale? Da, ovde uglavnom, ako se i uveče nalazite, nećete baš moći kao u Srbiji, što sam se ja nadala, ono tipa da odete na kafu i Cola Zero, ne, ovde se jednostavno uživa u alkoholu i hrani, hedonizmu, životu i... Kafa se pije ujutru, eventualno neka popodne, ali ovde ništa ne radi. Ovde su baš razdvojeno da su kafeterije postoje barovi, restorani gde jako retko služe kafu, skoro nikad, pogotovo ne uveče, tako da to je sve ovde. Da, ovde ima ljudi koji zaista ne žele decu, na primjer, uopšte, što je meni, jel te, sa onom kulturom i onim uverenjima, kako ne želiš decu, ali onda s druge strane, a što bi ja to osuđivala, da li želi ili ne želi, želi da uživa u putovanjima, životu i ima tu mogućnost, ma brate, idi, uživaj, svako radi šta nećete zadržavati, bukvalno. Onda... Što se tiče nekih daljih faza u odnosima, vezama, kako god da ih zovemo, datingu, ovdje je nekako pravilo nepisano da posle neka 3 meseca, ako se vi viđate nešto regularno, vi onda imate taj razgovor, što je jako bitno, razgovor o tome, da li vi postajete ekskluziv ili šta se tu dešava, da li idete na next level, prelazimo igricu Super Mario, idemo dalje, ili šta se tu dešava, Pac-Man, onaj pojeo sve, pa idemo dalje. Pojeli smo sve što je moglo. Viber ili Viber? Da. Za to ne znaju za Viber. WhatsApp možda, ali Viber ne, to i to da kažem. Ali nastavi dalje, izvini, nastavi dalje. Tako da tu taj neki
3 meseca mark, gde 2 do 3, da, onda prelazite, ne prelazite, možete i da ne pređete, ali uglavnom žena ima razgovor s muškarcem, slušajući podcaste o tim relationships ovde, uglavnom žena ima taj razgovor s muškarcem kao, pa dobro, kao, hoćemo mi sad nastavimo neku vezu, što je za njih biti ekskluziv. Pa mi, ako mi šetamo, ako mi smo na dejtu, ako šta god smo, ljubili smo se, pa ti si za mene ekskluziv. Do juče smo kao bili nešto i onda sad odjednom imali smo razgovor, od sutra smo ekskluziv. Mislim, šta se tu promenilo? Ništa. Bukvalno, to vam je ono ko što kažu, u 5 do 6 jedan kolač ima 5 kalorija, u 6 i 5 ima 505. Bukvalno, nema to ništa smisla, zato mi tražimo nekog ko će da razmišlja isto. Neki on odavde, neki ima malo drugačiju kulturu, neki ima drugačije preferencije, ali ta neka osnova da nam je, mislim, ista. Ali strpljivija sam sad nego pre, ali dalje mene jede jako, ne kažem šta imam, pa vrate, ne mogu drugačije, onda, znaš ono. Ali da, što se tog perioda, grace period od 3 meseca, tu prestaje sve naše iskustvo. Nemamo iskustvo preko 3 meseca, niko ni... Nemamo iskustvo. Sad mi najduže iskustvo nedelju dana, hoćeš, nećeš, čao, sedi, molim te. Sedi jedan. Jel ti znaš odgovor? Bukvalno. I šta sam ona skoro imala, da, kad me pitao kao have you been feeling anything in particular lately, što bi kod nas bilo, da li osjećaš nešto? I onako, tek smo se upoznali, šta osjećam, Bog te, planiramo drugi dejt. U stvari je to, da li si raspoložena da radiš nešto ili da li si raspoložen za neku drugu aktivnost za razliku od prvog. Da li imaš nešto na umu, da li se nešto radi, da li bi išla negde, da... Tako da, eto i to da znate, ako vas neko pita, nemojte da kažete šta osjećate. Šta osjećate, nemojte nikako da kažete šta osjećate. No ja nisam rekla, ali zato sam zastala i kao, zato što znam da ja pitam neko kao what are you feeling to do, ne znam, today ili next weekend, kao planiramo se za sljedeći vikend sa prijateljima, pa kao šta biste vi želi da radite, tako da rekao, sam mi budem sigurno rekao da ne kažem šta osjećam, jer kako mogu da osjećam tek tako, nešto, da, sviđaš mi se, ali dobro je. Da, tako da eto, da ne morate vi da provaljujete šta i kako, to je nešto što smo do sada, eto, htjeli da onako spakujemo, mada traje klip, da spakujemo i kažemo, ako ima nešto o čemu biste malo dublje volili, onako kao da pričamo, mi ćemo da pričamo. Svaki deo ovog videa i prvog mogu da budu posebne teme od... Da. Planiramo tako možda neki 10-15 minuta, neko pitanje, da mi planiramo, mi imamo tu nameru, ali uvijek se raspričamo i... A ne, samo je vrlo važno znati da za sve one koji gledaju, znači ovo je naš život, naše preferencije i mi nikog ništa ne ubeđujemo. Ko što nijedna drugu ne ubeđujemo, hoćeš da jedeš salatu da je sve posebno ili ćeš da mešaš to, znači nas baš briga. Ovo je moje, mislim, neka lična iskustva koja smo sve to odlučile da podelimo. Mi veoma poštujemo sve razlike, svačije preferencije, mi samo iznosimo svoje iskustvo i tražimo nekoga ko će s nama najbolje da rezonira i po energiji i po tom lifestyle-u i ko će nama da odgovara. Ima ih ljudi, nije da ih nema, ima ovdje njih u vezama i brakovima i po 2-3 veze sa strane, ali samo naravno je strpljenje šta nam odgovara, ali dok se to ne nađe, mi ćemo ovako da delimo malo iskustva, da se šalimo i eto, uživam. Da prikupljamo još iskustva, da možemo da podelimo. Da fino mi to onako. Da sve spakujemo onako, kao Tetris. Ništa, uživajte, hvala na Tetris i Super Mario, možda bi mogla neku igricu da odigramo, Polako, sad će mi malo do grada, malu šajcu. Naravno. Hvala na sve poruke prethodne i kažem opet, pišite nam ako to nije i dating, ako vas to ne zanima, pa daj da pričamo o nečem drugom, samo da pričamo. Mi smo tu raspoloženi pričamo, ja sam kafu popila. Pozdravljamo vas. See you later. Bye.